Ženska prava su danas svakako veća nego pre 10, a kamoli pre 50 godina. Kako je borba za ženska prava uticala na muško-ženske odnose? Da li su žene danas ravnopravne sa svojim muškim partnerima i da li im ta ravnopravnost prija ili ne prija? Da li je udvaranje relikt prošlosti ili ono dobilo neke sasvim nove forme s razvojem društvenih mreža? Da li je pravo na usputni, usputni seks za jednu noć nešto što žene izjednačava sa muškarcima ili je to još uvek rezervisano za muškarce? Kako se dominantni narativ o takozvanom jačanju tradicionalnih i porodičnih vrednosti uklapa u ravnopravnost polova i već dostignute ženske slobode? Gde je, recimo, granica između davanja komplimenata, udvaranja i seksualnog uznemiravanja? Kako žene doživljavaju jačanje konzervativizma kroz zabranu abortusa u nekim zemljama, kao i sve veći uticaj crkve na porodične odnose? Da li žene vaspitavaju svoje ćerke na način koji su i same vaspitavane ili prihvataju društvene promene? O muško-ženskim odnosima razgovaramo sa uvaženim gostima, glumicom Lidijom Vukićević i glumcem Milanom Posjećićem. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Lidija, ulepšali ste nam emisiju, Milan se neće naljutiti. Hvala vam najlepše, ali ja bih samo nešto želela da kažem na početku emisije, a to je da sam od kad radim, a radim, boga mi, već dosta dugo, 30 i nešto godina, prvi put u jutarnjem programu, zato što mnogo volim Zorana, znači profesionala za jutarnji program nisam, ovdje sam došla isključivo srcem. Eto, mi smo drugovi isključivo. Hvala vam lepo, hvala vam lepo. Hvala, Lidija. Ajmo, evo, neka vam postavi prvo pitanje. Da li u principu možemo da kažemo da su se muško-ženski odnosi promenili na bolje, na gore, u odnosu na neko vreme od pre 20 godina, niko od nas baš nije tinejdžer, je li tako? Ja. Ako ja treba prvo da odgovorim, ja ću odmah da kažem da su se promenili na gore. Promenili su se na gore zato što je žena izgubila svu onu lepotu, naravno ne generalizujem nikad kad govorim, znači ne sve žene, ali žene su izgubile onu lepotu, onu ženstvenost, ono o čemu su pesnici pisali, opisivali ih u delima, u romanima, kroz pesme, želeći da se poistovete i da budu egal sa muškarcima. Ja ne kažem, naravno ne govorim surovo da žena treba da bude u kući i da čisti, pere, pegle i ne znam šta, naravno da ne govorim kad pričamo o tome, ali nikako žena nije smela i ne sme da izgubi tu svoju ženstvenost, tu nežnost, tu, kako bih rekla, to što je čini ženom. Toga nema danas. Vidih, malo pre ste vi rekli to usputno za jednu noć, pogubno, posrnuće društva, ne samo našeg, naravno, nego uopšte u svetu. Ali šta je sa ženama koje kažu karijera, posao, hoću da imam istu platu kao muškarac, zašto bi imala manju i tako dalje. Dakle, jedno je ovo tvoje romantičarsko viđenje žene, a drugo je nešto što nosi savremena tehnologija, civilizacija, razvoj ljudskih prava. Nekad su gejevi išli u zatvor sada. Jeste, Zorane, sve to tačno, ali žena sama po sebi ne može da se ravna sa muškarcem zato što je žena i majka, ona rađa, ona treba tu decu da podigne. Ne može žena da rodi dete i da kaže, e sad ću ja da ga ostavim tamo na čuvanje zato što ja hoću da radim, što bih ja čuvala, a on da radi. Potrebna je toj deci, jer iz tog lošeg odnosa ostavljanja dece na čuvanje nekom, dobijemo generacije koje su, imamo kakve su. Nastaju problemi. I ovakve i onakve, sada ne govorim, ali ima i droge, ima i ovoga, ima tih realitija u koje srljaju. To je stvarno posrnuće jednog društva. Majke ih vaspitavaju, takve majke vaspitavaju tako svoju decu, zato što kažu, pa čekaj, vidiš koliko one zarađuju. Dan im se plaća toliko i toliko. Tu se gubi sve, apsolutno. Tu nema porodice, tu nema odnosa, tu nema ničega više. Pa su žene danas ravnopravne sa partnerima, muškarcima?
Da vam kažem, jesu. Zašto da nisu? Ali ja nikada nisam bila... Je li to prija? Ma meni je prija, ali ja sam uvek želela da budem žena. Ja nikada nisam želela da budem, da se poistovećujem i da kažem, e, ja sam ovde. Nema takmičenja u ljubavi. Nema dominacije. Nema dominacije u braku. Ima jedno lepo vođenje tog braka. A šta mi danas imamo? Milion brakova koji su, 99,9% brakova se samo prezentuju kao dobri brakovi, deca, slikaju se i sve. A šta je suština? Ajmo mi da vidimo suštinu. Svako svakog vara, niko ni sa kim ne živi u dobrim odnosima, ta deca trpe to, gledaju to u kući. Ima nasilja, verovatno. Ima nasilja, ima svega. I onda, naravno, iz toga se rađaju i takve generacije. To roditelji prave, nisu deca kriva. Deca kad se rode su čista. A koliko vi umete da ih usmerite, da kanališete, koliko ljubavi date, koliko pokažete, koliko imate dobar odnos. Ja sam srećno dete bila, moji roditelji su bili 60 godina u braku i najviše su voleli jedno drugo. Pa onda mene i sestru. I to je sasvim normalno. Milane, sad Lidija je, kako da kažem, izgleda kao žena starog kova. Rekao bih. Old school. Da, ali ima i drugih koje se bore za svoja prava, izborili se za svoja prava i sad i njih nije malo. I posledica je da neki muškarci se osjećaju odjedan put nesigurno, inferiorno u tom muško-ženskom odnosu zbog žena koje žele da budu u svemu ravnopravne, da ne kažem da žele da dominiraju. Da, izdominirale su, da, ali svakako, evo, složio bi se sa Lidijom, o sve što je rekla, apsolutno, kao da si uzimala moje reči, Ivana, o čemu sam ja razmišljao kad smo pomenuli temu, i veliki deo tih tema koje si ti pomenula je nešto što sam ja pomislio da bi isto dao kao odgovor, a to jeste svakako da se tradicionalnost izgubila. Ja sam tradicionalan, vaspitan na taj način i negde apsolutno je taj odnos, sve polazi od kuće. Evo ja, pored ovoga, vodim jedno udruženje, bavimo se kulturom govora, mi radimo sa decom i mladim. Kultura izražavanja, ako uzmemo uopšte, danas kultura komunikacije ne postoji, a ona sve potiče, upravo odnosi potiču iz čega, iz dobre komunikacije, između roditelja i dece, između muško-ženskih odnosa, sve na vidite komunikacije. Danas, koja je vrsta komunikacije? Putem društvenih medija, vama danas neko ako se dopadne, kao što ste rekli, muškarac više nema tu hrabrost da priđe, nego će da ode na onom nekom Instagramu i da gleda da li je ona okačila ili tagovala se nekom tom lokalu, pa će da je onda zaprati, pa će onda da krenu u komunikaciju. Sve ide kroz neko to, lajkić, ovo. I rečitost kao takva, kao jedna lepa stvar. Evo, kad radim sa mladima, ja pričam, pošto vodimo i temu o tome kako bi trebao negovati i srpski jezik, koji je toliko plemen, toliko lep, toliko ima melodičan, toliko, evo, kao što si pomenula, ovo, pesnici su o tome pisali, o ljubavi. Evo, danas, ako uzmemo šta je danas uopšte u muzici, evo, sinoć sam slušao, kad sam došao da se opustim, malo sam pustio neku muziku narodnu, ali, kažem, ono, uzmem neke stare pesme, ti čuješ i ti tu pesmu kad bi prepisao na papir, ti čitaš poeziju. Danas ovo što se čuje u pesmama, to je oskudno, to je toliko nerečito, em se promovišu neke vrednosti koje nemaju veze sa životom. Danas se kaže brate ženo. Brate ženo. Ja se nemoj, baš ovo što kažeš, to je dobro. Nekada, evo, ja se sećam i to sam kad pričam, u naše vreme, mislim, ja sam negde uspeo da koliko toliko tog vremena, iako se, eto, imam 40 godina, ali sam odrastao uz mog oca i moju porodicu i slušao tome, slušao ti nekim, opet sam ja negde dostigo taj deo kada se nekad udvaralo ženi, ti si morao znaš par pesama, poeziju da kažeš, tako, kako su se nekada, slušao sam o svog oca koji je pokojni glumac poznati, koji je stalno pričao da su u kafani, kad si pričao, poezija se govorila, tako, i za vreme Mike Antića, stalno je negde imala tu poetiku u odnosu na to kako se predstavlja i odnos prema ženi. A gde je danas, recimo, ta granica između tog udvaranja, komplimenta? Danas je, udvaranje se svodi na to, na društvo ne mreže. Danas ja kad kažem... I nekog seksualnog uznemiravanja. Apsolutno, ulazimo u to. Ili hoćeš ili hoćeš ili nećeš. I to je to. Nema te. Ali to se odnosi na porodicu. Zašto danas toliko mladih ljudi ulazi u brak i vrlo lako izađe iz tog braka? Ja gledam kao što su to. Moji roditelji su do dana... Razlika između mojih je 26 godina bila. Moj otac i moje majke, mislite da nije bilo svađe i rasprave? I tekako.
ali su se poštovali. Uvek je bilo, čekaj da sednemo i da vidimo šta su krajnji ciljevi. Gde su naše, danas bilo koji problem da nađe, a ima previše problema, svakako materijalnih ovakvih u odnosu, upravo opet se vraćamo na tu način komunikacije, danas ljudi vrlo lako, olako, već na prvom koraku problema se razilaze. Nemate vršenja, samo zato što ne komuniciraju. A onda kad dođete do toga da su, ko su vaspitači dece i mladih, roditelji, okruženje, to i ako vi pogledamo upravo to kao što ste rekli, koje nam je program, sadržaj medija, reality program. To vam je okruženje i vi iz toga učite i ti mladi, nema od koga da nauče. Ja kad pričam sa njima i kad pričamo o rečitosti i o tome, ja kažem, da li ste nekad muškarce rekli, sve kažemo super, super, super izgledaš, kako je, super si. Da li ste nekad recimo blistava si. Viš kako sijaš. Zašto ne kaže? A onda vidite devojčice koje ovako šire, okice. Zašto na nekom sedi? Okice šire. A stvarno ne treba da odustajemo od dama i od kavaljera. Evo, Zoran je jedan večiti kavaljer. Ali zaista jeste. On je jedan divanka. A mnogo ga hvalite. Pa ja samo govorim iskreno. Mi smo se toliko divno družili i toliko... Žene vole kavaljere, ali pazite, mora i ona da bude dama. Ne može, znači to... Pa vi ste uvek to vrati. Jel to moguće? Pogledajte, evo, deca su gledala nekad, tinejdžeri, mlađi tinejdžeri, 12-13 godina, gledali su, ne znam, na slovo, na slovo, Neveni, to sad gledaju Farmu i ne znam šta ima još od toga. I kako vi mislite da se vratite u prošlost? Da ne pominjemo. A pa mislimo tako što se, to je sistemski, treba da se uradi, treba da se promeni program, treba da se vodi računa. Privatna televizija, kako možda... Mi nemamo kulturnu politiku. Mi kulturnu politiku nemamo. Mi bismo morali da imamo kulturnu politiku. A sad ću drugu stvar da vas pitam. Dobro, Lidija, tradicionalne vrednosti, postoje neke i političke snage koje se zalažu za porodične vrednosti, tradicionalne vrednosti, a to znači kad žena ne sluša, šamar vaspitan je, kako da kažem, nije to ništa strašno. To je sve gore. Jel tako? To jeste strašno. Koliko je žena ubijeno od početka godine? Naravno, užas. To je strašno, da. Da. To jedno s drugim ne spojio. Ali još nešto ću da kažem. To je strašno, to je stvarno strašno. Ali onda znate šta, imate i jedno, i s druge strane, ne branim, nego hoću samo da kažem da nisu samo žene ugrožene. Imate i tu to koketiranje već koje je postalo, ja on je hteo da me siluje, ja on me ugrozio, ja on je, ako ste sad meni stavili ovako ruku, ja ću odmah da vas... Vi ste hteli, čekajte ljudi, stanite. Nemojte stavite još jednu baš ni godinu. Evo, gospodine, ja ću ovako. Hvala me. Znači, ima tu svega, sve to. A opet zašto? Zarad neke blic popularnosti, zarad nečega da se izađe iz galimatija sa svega i svačega, da ja budem bitan, da ja. On je meni postavio uslov, zamisli ti njega, on čovjek pitao najnormalnije nešto, ona odmah mislila će da je siluje. Mislim, ima tu svega. To je jedno, ali ovo je ipak ozbiljni problem. Nasilje, porodično nasilje. To je katastrofa. Porodično nasilje je katastrofa. Ali to opet nema veze sa tradicionalnim vrednostima. Nije bilo nasilje tradicionalna vrednost. To što je neka bila vaspitna, ono što kažu, pa ja se sećam kako kad smo bili mlađi, to meni kažu, majka, idi izaberi prut s kojima ćeš da te tučem. Tako je, dobro ste se sjetili. Nema, je tako, ja idem, biram, pa onda donesem on grančicu ovako, on kaže, pošto nisi uzeta, onda ona izabere onaj koji će. Ali to ne znači da sam ja bio maltretiran. Znači, postojili su neke određene granice. Samo je problem sad što iz toga što muškarci iz toga već nemaju... jednostavno kad se pomera, vreme se promenilo, to je svakako, promenili su se načini i komunikacije svega. U toj tradicionalnosti svakako ne treba se držati apsolutno onih starih vrednosti, sigurno neće na fijakeru da vam dođe i da bira mladu kao što je nekada bilo, kao što su mog dedu, koja je žena, pa je to. Ali su neke te stvari, vrednosti su tada postojali, kada ono, nisu bez veze pitali roditelji ili roditelji onoga dece koje u
davaju to, od čiji si ih. Ne zato što ne znam da li su bogati to. Nego tu su se gledale neke druge stvari. Kako si odrastao, da li ima nekih i oboljenja, nekih u smislu poremeće. Tu su sve nešto se tu gledalo. Nije se to gledalo koliko čega ima finansijski. Tu se gledaju neke druge stvari koje su uvrede. Ono što ja znam i s čime kažem onda. Ja sam se recimo celog života bavio folklorom i plesom. Za mene ples je način komunikacije. To je ono što hoću kažem, kako danas možemo da šta je ples? Odnos muškarca i žene. Muškarac vodi, kao što ja se uvijek pošalim kad sam učio, on vodi kao što je u životu, onda se dame na to. Ali dame je lepota svega. Pa uvijek ima, jel tako, uvijek kažemo ispred iza uspešnog muškarca ko stoje, tako, nije to nastalo sad. Uvijek je bila, znači, uspeh u porodici, uspeh u komunikaciji u porodičnoj, sa ženom, sa ti, donosi i do uspeha u poslovnom smislu. Tako da jednostavno, to su neke, napred, balans u svemu tome. I ono što je strašno, to je što se, meni je, ja uvijek govorim to, da je meni uzajamnost najlepša reč na svetu, lepša od ljubavi, pa ga prevedite kako hoćete, relationship, kako god, to je to. Šta? Ubija se ljubav tim instant nije čak ni zaljubljivanje. Malo pre je bilo na jednu noć. Ne može, ubija se nešto što je pokretač svega. To ne ide uz neke godine. Uz neke... Pa ne ide godine, žene, to nema veze. Ljubav je uvek ljubav. U ljubavi smo svi deca, Zorane. Sad da se ja zaljubim u tebe, ja ću budem dete. Nema tu koje godine imam ja, koje imaš. Ma neće da ga ubiješ, to ja pričam javno. Ali ja kažem, zaista smo svi i tu se jedna fina emocija, to vreme čekanja, to je ono što vas čini ispunjenim, to je ono što vam razvija emociju. Ne možete danas uhvatiti za ruku i ajde da... Nema, to se ogoli se. Nema te lepote, nema, to je strašno. A dobro, da li vi kao žene, majke, vaspitavate svoje ćerke i decu na način kako ste vi vaspitavani ili prihvatate društvene promene? Evo, ja sam veoma... Ja imam dvojicu sinova, jedan je... Pa znam da imate sinove, ali govorim generalno. Generalno, ja nikada nisam bila od onih majki kao mamini sinovi i ja ih sad... Vi kako... Ne, nikada. Puštala sam potpuno, apsolutna sloboda njihova. Čak sad moram nešto da kažem. Hajde da se malo i vratim i na politiku što je bilo to. I to je deo našeg života. Pa ste imamo još minut i po. Evo još minut i po. Moj sin mlađi, David, je voleo LDP i voleo je Čedu kad sam ja bila u radikalima. Dobro. I onda on kaže, hoćeš da mi uzmeš autogram? Ja kažem, naravno da hoću. I ja odem kod Čede u salu. Bili smo u Kralja Milana i on mu napiše Be Strong. I on to i dan danas ima. To su potpuno, ja sam uvek tako razmišljala. Moja deca znaju šta su prave vrednosti. Znaju šta, oni neće... Zato što su tako vaspitani. Zato što su tako. On će da poruči piće drugarici i njenoj mami ako je vidi u restoranu, jer je muškarac pravi. To je muškarac, to je kavaljer, to je za mene muškarac, a ne onaj koji, ne znam, tu kao žena je nebitna, ja sam to... Ne. Oni su pravi muškarci, jedini. Ali pravi muškarac, onaj što kaže... Pa piće, pa hoćemo podelimo račun. Nije pravilno. To je izluđe, ja sam sad u stranstvu, ja sam šokiran time. A oni tako svi. Jer to je tamo muško-ženski odnos i kad sednu na večeru, momak i devojka, onda su ide split. Nema, ili eventualno izvuku one kartice pa izlači konobar ko pa čije. Da, to je njima to. Tu uopšte, ja ne mogu da pojim, ja ne bi mogu u takvom okruženju da živim. Moramo da završimo. Hvala nam, bilo je ovo prijatno i lepo osluženje. Ovo je tema koja je onako, ima o tome dosta da se priča. Hoćemo, Zorane,